Ćao ljudi, ja sam Vladimir Smoljakov, social media manager za VeFi Ideas i VeFi Scrum i VeFi Academy. Sa mnom danas je Nikola Spalević, naš full stack developer i sistem arhitekta. Dobrodošli na VeFi Knowledge Hub, treći meetup po redu, ali prvi online webinar. Tako da ako bude nekih tehničkih problema, nekih grešaka, recite nam, probat ćemo sve to da ispravimo. Mi smo poprilično uzbuđeni oko ovog formata, ne samo da ga istestiramo, nego da probamo, pored naših pravih meetupa, da održamo i ovakve formate. Šta je VeFi Knowledge Hub? VeFi Knowledge Hub je mesto gde u suštini zajednica koja je zainteresovana za IT sektor, za najnovije tehnologije i mi prosto želimo da okupimo sve te ljudi koji žele da podele neko svoje znanje i također da nauče na jednom mestu. Nikola će danas da priča o View Composition API. Nakon toga sledi Q&A isto sa Nikolom, tako da koji god pitanja imate, slobodno ih postavljajte, upvotujte šta vas najviše zanima. Ako se setim nekog zanimljivog pola, možda ću ga uraditi, možda ne. Ako neko ima neku sugestiju za neki dobar pol, pišite na chatu na sugestijama. I da, to je to. Nikola, mislim da možda kreneš. Da, evo, samo čisto iskoristit ću samo par trenutaka da oduzmem vašeg vremena da se predstavim. Ništa, već me je Vladimir predstavio, Nikola Spalević, software developer, VeFi Ideasu, evo, bavim se ovim poslom već gotovo 6 godina, tokom kojih sam imao prilike da isprobam različite tehnologije, različite jezike, između ostalog i Vue, tako da između svih ostalih front-end frameworka, tako da onako imam dobar pregled, da kažemo, tih nekih prednosti i nedostataka različitih front-end frameworka. Tako da, možemo krenuti. Današnja tema je View Composition API i uopšte šta nas to novo očekuje u Vue trojici, tako da bavit ćemo se tokom ovih pola sata ovom temom. Vratit ću se na prethodni deo, znači ono što Vue već posjeduje, to je Options API i verujem da ljudi koji su već pisali neke Vue aplikacije imali su prilike da rade sa Options API-em i da vide u suštini da Options API je ništa drugo do skup nekih različitih opcija u vašoj komponenti, da li su to različiti property, metode, lifecycle hookovi, watcheri, znači prosto sve neke različite opcije koje u suštini predstavljaju vašu komponentu i uopšte grupišu vaše različite logičke celine. Ovdje sam pomenuo praktično različite delove jedne komponente, ali eto čisto nije loše podsjetiti se ponovo, znači jedna komponenta može sadržati druge komponente koje su definisane, može sadržati listu computed propova, može sadržati neke propove naravno koje prima, može sadržati sama svoj state, to je data sekciju, metode, lifecycle hookove, watchere, nadam se da nisam nešto zaboravio. I naravno, evo, primjer jedne obične komponente kako izgleda, otprilike čisto da se podsjetimo, posebno ljudi koji možda nisu skorije ovo radili. Međutim, postoje tu neki onako da kažemo bitni paterni koje koristimo prilikom pisanja naših aplikacija koji se posebno ističu i to ste do sada imali priliku da radite sa scope slotovima i praktično ispričat ću nešto kasnije o tome malo više, sa komponentama višeg reda koje ne srećemo toliko u našim Vue.js aplikacijama, a ispričat ću razlog zašto, rendered props i imamo naravno miksine. Postoje neki drugi također paterni koji se koriste, ali ovo mogu reći da su zastupljeniji. Što se tiče scope slotova, veoma koristan znači pattern koji posjeduje Vue.js kao framework, posebno zato što nam omogućava da različite, da kažemo, template partiale injektujemo u našu
da kažemo, neku drugu komponentu, child komponentu i da uz pomoć, da kažemo, tog scope slots koncepta ekspozujemo parent komponenti neke podatke koji dolaze iz child komponente. Kao što možete vidjeti ovdje na ovom primjeru, ovdje imamo praktično jednu current user komponentu koja ima jedan defaultni slot. Znači ovaj slot nije imenovan, bindovali smo korisnika i možemo prosto injektovati nešto unutar datog slota. Komponente višeg reda, kao što sam rekao, nisu toliko zastupljene u samim Vue.js aplikacijama, ali razlog glavni za to su baš scoped slots. To je taj koncept koji React ne posjeduje, da, ali praktično u React aplikacijama komponente višeg reda su prilično zastupljene i naravno mogu se koristiti i u Vue komponentama, ali kao što vidite malo je komplikovanija upotreba, praktično argument vaše komponente višeg reda je sama komponenta koju će data komponenta višeg reda praktično vrepovati i vratiti, da kažemo, neku novu komponentu, dodajući datoj komponenti neke podatke koji nedostaju ili šta već. Onda imamo ovaj koncept render props, ne znam koliko ste imali prilike da koristite, prilično isto koristan gde možete praktično kao prop proslediti render, ali isto tako ne koristi se toliko zato što možete na kraju krajeva koristiti scope slots. I naravno dolazimo do možda prilično korišćenog koncepta u Vue, a to su miksini. Kad god imate potrebu da praktično reuzujete neku script logiku JS, logiku u vašim Vue komponentama, praktično izdvajate u neke miksine. Ovdje sam, mislim, koliko je dobar koncept, toliko je nekada i loš iz razloga što praktično možda ste primetili, pričat ću nešto kasnije o tome, o nekim problemima koji ste naišli prilikom korišćenja koncepta miksina, to su override-ovanje nekih propertija koje možda nećete primetiti, onda veoma loš autocompletion koji praktično nemate u vašim komponentama, nego se morate stalno navigirati ka datim mixin failovima, tražiti tu šta vam je dostupno, šta ste u suštini ekspozovali vaše komponenti, tako da međutim, ovi koncepti, kao što sam rekao, prilično su dobri i svi ih koristimo, koristi se već duži vremenski period i zato su praktično u tim većim, da kažemo, aplikacijama naišli smo na veći broj problema. Mislim, sama komplikovanost, već sam pomenuo za override issue koji miksini imaju, to je praktično ako kombinujete, slažete dva miksina u vašoj komponenti ili više, dolazite u situaciju da možete slučajno override-ovati neki property, metodu, bilo šta, prosto zato što niste svesni da je na isti način imenovano. Bad completion sam rekao da gotovo ne postoji i postoje neke što se tiče drawbackovi i performansi. I naravno, kao neko rešenje svega ovoga trebalo bi da izađe Composition API. Vidjet ćemo sada da li je to baš najbolje rešenje, ali u svakom slučaju mislim da je jedan od koncepata koji će u veliko promeniti način na koji pišemo naše komponente i omogućiti nam na daleko bolji način da pišemo naše Vue komponente. Znači, Composition API je ništa drugo do set nekih, da kažemo, funkcionalni API koji nam omogućava da na veoma fleksibilan način slažemo različite logičke celine u našim komponentama. Prosto možemo na veoma jednostavan način ih grupisati. Znači, za razliku od Options API-a koji posmatra vašu komponentu kao skup različitih opcija i koji praktično ne dozvoljava vam da vaše logičke celine grupišete, Composition API vam to omogućava i prosto vidjet ćete kasnije u nekim primjerima, omogućava vam da praktično različite logičke cijeline enkapsulirate u vašim komponentama. Kad je sve ovo počelo? Pa počelo je negde tako 2019. Znači kada je Evan Yu u suštini otvorio Function APIs PR u Mastergranu i tu je bilo dosta onako feedbacka. Ovo je otvoreno neposredno pošto je naravno React Hooks izbacio svoj React Hooks u suštini nakon što je izašao i onako bilo je dosta pozitivnog feedbacka naravno na samom PR-u koji je otvorio Evan Yu, međutim ono što se negde kasnije nakon 2-3 nedelje desilo, to je da se na
Redditu, na Hacker Newsu javilo dosta ovako negativnih komentara, posebno bili su neke teme koje su tamo javile i tu su ljudi pisali da je generalno ne sviđa se, pošto svi su mislili inicijalno da će Composition API u potpunosti zameniti Options API, to jest da će ga izbaciti u potpunosti. I Options API kakav god daje, to je nešto što je u suštini privuklo inicijalno Vue dosta developera, prosto zbog svoje jednostavnosti za startovanje, možda za pisanje uopšte i rad uopšte sa Vue.js frameworkom, pošto onako iz mog nekog ličnog iskustva, meni je, na primjer, lično bilo teže prilagoditi se React konceptima kasnije nego Vue i mislim da tu negde, posebno za ljudi koji tek kreću da se bave JavaScript developmentom, je nekako ta kriva učenja bila nekako bolja sa Vue.js frameworkom. I sada tu da se vratim na prethodnu temu, znači kao što možete vidjeti, bilo je dosta onako negativnih komentara i naravno posle je Vue Core team sve to demantovao, međutim kažem, sam Composition API je aditivan i neće biti u potpunosti izbačen. Znači ono što smo dobili sa Composition API-om je da praktično imaćemo mogućnost da promenimo znači jedan flag tokom kompiliranja koji ćemo moći da kažemo da hoćemo samo da koristimo Composition API ili po defaultu ćemo imati mogućnost da koristimo oba. Naravno, zašto bismo koristili samo Composition API, pričat ću nešto malo kasnije. Kao što sam već rekao, Vue Core team ne poriče da je React Hook kao inspiracija, oni su videli prosto taj koncept React Hookova i videli su da prilično dobro mogu da iskoriste taj koncept u skladu sa reaktivnošću koja postoji u Vue.js-u. Znači način na koji su, da kažemo, podaci reaktivni u samim vašim Vue komponentama, prilično su dobro, mogu se ukomponovati sa ovim, da kažemo, Vue hookovima ili composable functions. Znači, u principu ono što ćete često čuti da ljudi zovu ili Vue hookovi ili composable functions. Ovo je sada jedan primjer, čisto da prođemo, da steknemo utisak kako je. Znači, prosto jedna komponenta sada sa Composition API-em napisana sadrži, da kažemo, samo jednu ulaznu funkciju koja se zove setup. Ta funkcija, kao što možete vidjeti, prima propove kao prvi parametar i sam kontekst date komponente. I ovde sada možete vidjeti praktično da imamo različite koncepte ref i react, o kojima ćemo pričati kasnije, kojima možemo definisati podatke koji su reaktivni. Imamo naravno computede. Moramo naravno sada po novoj verziji moramo importovati computed iz samog Vue library-a. Možemo naravno metode nisu ništa drugo od obične funkcije koje možemo kasnije ekspozovati, možemo slagati tu watchere i naravno sve praktično što želimo da učinimo dostupno našoj komponenti moramo jednostavno vratiti, to jest ova setup funkcija mora prosto kroz ovaj objekat vratiti sve ono što želimo da bude dostupno nama u templateu samom. Tako da praktično ovaj to-dos ili ne znam search term ili šta god mi možemo dalje referencirati u samom templateu komponente. Što se tiče samih lifecycle hookova, to je isto bitno da naglasim da su before create i created lifecycle hookovi izbačeni praktično zato što sama setup funkcija praktično će, jednostavno želeli su da uproste stvari tu. I ono što, ukoliko želite da radite, ne znam, unmounted ili tako nešto, morat ćete naravno to importovati iz Vue.js library-a i možete pozivati naravno u vašim komponentama. Znači, u principu slično kao što sada pišemo, ne znam, watch, na isti način biste samo importovali unmounted i pozvali unutar vaše Composition API komponente. Što se tiče samog nekog pregleda, jedan od možda najboljih grafičkih prikaza koji se inače nalazi na njihovoj Composition API zvaničnoj stranici je ovaj. I tu možete vidjeti jasno predstavljeno poređenje Options API i Composition API na veoma kompleksnoj komponenti. Neko bi možda rekao previše kompleksna šta ovi pišu stvarno, pošto generalno komponenti treba stvarno da budu što manje, ali prosto postoje tako neki slučajevi kada je logika toliko kompleksna da komponenta tako naraste.
I kao što možete vidjeti ovde sa leve strane, Options API, same različite logičke celine su prosto razbacane po komponenti. Ukoliko biste hteli da prosto ispratite nešto što je vezano za neku datu logičku celinu, morali biste da scrollujete po čitavom tom failu, da tražite gde se to nalazi, dok u Composition API-u je sve to prosto grupisano i nekako je lakše opet naći te logičke celine, a vidjet ćemo kasnije, s obzirom zbog same prirode hookova i uopšte composable funkcija, mi možemo to prosto izvući u neke eksterne JS failove i prosto ih koristiti i importovati u našim komponentama, što opet na kraju krajeva pruža nam dodatan neki reusability. Ovdje sam čisto teo da predstavim tako da, ovo je jedna prosta komponentica, eto čisto da prođemo samo koja ima ništa, obična lista to-do-ova, sadrži search funkcionalnost i kao što možete vidjeti ovdje sa Options API-em kako je uopšte ta logička celina razbijena. Ovde možete vidjeti sa desne strane, znači prosto sve ovo što smo videli ovde grupisano je na jednom mestu i možemo ga kasnije izvući tako u neku composable funkciju. Ne znam da ste primetili, ne znam da ste koristili, ovo je isto dobra stvar, ako koristite view, znači kad imate vouchere, imate immediate true, prilično korisna stvar, pošto često se dešava da hoćete inicijalno kod mountovanja same vaše komponente da okinete, na primjer, neki voucher, iako se ništa nije stvarno promenilo. Druga logička celina je, na primjer, sortiranje i kao što možete vidjeti ovde, prosto je na isti način sve razbijeno, u poređenju sa ovim, prosto vidite sami sada imate prilično jasan prikaz kako je sve grupisano i na kraju krajeva komponenta je manja. Kao što sam već pomenuo, date celine koje smo imali sada ovde možemo prosto grupisati u okviru ovih composable funkcija, držati ih u nekim composable function failovima i prosto importovati u komponentama u kojima želimo da koristimo, što je veoma koristan koncept. Posebno iz razloga zato što su ovo ništa drugo do funkcije koje vraćaju neki tako objekat koji na sebi ima masu tih nekih stvari i prosto samim tim što radimo s takvim funkcijama imamo dobar autocomplete prosto u našim komponentama. Ovo je primjer prosto jednog običnog composable funkcije koja nam omogućava da koristimo use mouse position i sada kao što možete vidjeti prosto samo smo importovali composable funkciju ovde, pozvali smo je, znači klasičan način i sada ako se pitate zašto view hookovi ili react hookovi, oni su zadržali da kažemo taj neki način pisanja hookova, vidite sami da imamo taj prefix use i prosto iskoristimo taj hook, ovde pozovemo i taj hook nam nešto vrati. Kao što možete vidjeti ovde u našem slučaju vraća nam XY, znači poziciju na screenu. I sada možemo vidjeti otprilike kako otprilike biste definisali tu funkciju. Sad vidite sami da prosto u vašoj da kažemo composable funkcije imate definisane reaktivne podatke i vi prosto vratite te podatke. Međutim, ono što može tu biti problematično i što morate imati u vidu da postoje dva koncepta, ref i reactive. I sada to je možda jedna jedina onako caka oko svega toga koja je bitno da znate, a to je kada se koji koncept koristi. Ono što je bitno da znate sada u ovom primjeru, na primjer, i pošto vraćamo jedan reaktivni objekat sa x, y atributima, ukoliko slučajno probate distractioning, kao što ste vidjeli na desnoj strani, izgubit ćete reaktivnost prosto. Znači, ova dva primjera vam to jasno pokazuju, dok u trećem slučaju prosto zadržavamo taj tako objekat, position i prosto ostaje nam ta reaktivnost tu. Kako to možemo rešiti? Pa možemo tako rešiti, oni su ostavili taj neki utility u suštini koji možete importovati iz Vue biblioteke koji se zove toRefs i sa njim prosto možete vaše, da kažemo, vaš objekat koji je reaktivan pretvoriti, to jest napraviti da vam bukvalno atributi tog objekta budu reaktivni.
Tako da na kraju krajeva u vašim komponentama gde budete koristili taj da kažemo view hook, možete bez problema raditi object destructuring. Sad, ovde sam hteo samo da pokažem jedan primer, ne znam, ljudi koji su radili s Vueom negde na počecima uopšte upotrebe Vue frameworka, imali su problema često, pa ovo mi ne radi. Ne znam, vidite verovatno ovde levi i desni primer. I sada, u principu, jedan od ova dva ne radi, a razlog je samo scoping. I to je nešto što je bio, da kažemo, problem i samog Options API-a i u tome što, recimo, sa leve strane, kao što možete vidjeti, gde koristimo arrow function za ovu našu search funkciju, imali bismo praktično problem zato što this keyword ne bi referencirao kontekst naše komponente. Dok u ovom, da kažemo, desnom slučaju kontekst bi bio bindovan, znači u samoj funkciji i tu ne bismo već imali problema. I to je praktično jedan od, da kažemo, problema Options API-a koji generalno bi trebao da bude izbegnut sa Composition API-om sa neke strane, zato što praktično Composition API komponenta prosto u samoj setup funkciji, kao što možete vidjeti, dobija sam kontekst, tako da ukoliko ne koristite this keyword ne možete pogrešiti, naravno. Sad, što se tiče neke strategije uvođenja prosto Composition API-a, ono što je veoma pozitivno što je Vue.js team uradio je da je praktično još na samim početcima izbacio Composition Library, znači Vue Composition Library, i preko te biblioteke smo mogli već sa Vue 2 da koristimo Composition API funkcionalnosti. Naravno, postoje neke cake i neke stvari koje neće raditi out of the box, ali da kažemo da 95% slučajeva su pokrili, tako da već sa Vue 2 smo mogli da probamo te neke nove feature koje će uvesti Composition API i prosto možda čak i krenuti da kažemo neke stvari da pišemo na taj način, iako to još uvek nije, da kažemo, još stabilno rešenje i sami Vue Core team ne savjetuje da se koristi još uvek u produkcijnim aplikacijama, ali mislim da već ima slučajeva koji to koriste produkcijno. Jedan od njih koji bih naveo je Vue Storefront team, mislim, ne znam da ste koristili to e-commerce rešenje na nekim od svojih projekata, prilično je poznato i oni su recimo već krenuli da, iako je još uvek Vue 2, krenuli su da uvode, da kažem, Composition API library i da praktično pišu svoje nove komponente na taj način, a kada dođe naravno Vue 3, onda će im upgrade biti samim tim lakši, samo što će izbaciti, da kažemo, import composition ovog Vue Composition API biblioteke i prosto uvesti te neke stvari koje im trebaju iz same Vue biblioteke. Znači, kao što smo rekli, Composition API bit će u sastavni deo, znači, Vue 3. Sad, zašto bismo koristili uopšte Composition API? Mislim, kao što ste mogli vidjeti na svim ovim primjerima koje smo prošli ovako kratkim, organizacija koda. Definitivno mislim da je to nešto na čemu može još da se poradi i mislim da definitivno Composition API na pravi način je omogućio, da kažemo, bolju organizaciju koda, posebno na aplikacijama koje su, da kažemo, kompleksne enterprise aplikacijama na kojima se radi duži niz godina, na kojima radi veliki broj ljudi. Što se tiče logičke upotrebe istih logičkih celina, mislim da tu definitivno isto dobijamo dosta. Pokazali smo već da praktično Composition API se oslanja na tome i to je, da kažemo, jedna od glavnih prednosti Composition API je to što možete veoma lako vašu composable funkciju izvući u neki file i prosto reuzovati je u drugim komponentama. Rekli smo već da imate prosto jasno koje propertije dobijate iz vaše composable funkcije. Ukoliko ne želite nešto da uvučete u vašu komponentu, ne morate, jer prosto samo ono što vi
praktično importujete to jest izvučete iz te vaše composable funkcije, to i koristite. Ne morate koristiti ostale stvari. Prosto, i onda možete lako i, ne znam, ni ja, da renamujete praktično aliasujete vaše varijable koje uvlačite, pa ako imate situaciju da su isto imenovane ili tako nešto, što je veoma dobra stvar. Što naravno nije bio slučaj sa miksinima koje smo pominjali negde na početku. Znači, samim tim neće biti kolizije, kao što sam rekao. Bolja TypeScript podrška, definitivno, i mislim da je ovo dobra stvar koja neće značiti samo ljudima koji pišu TypeScript, koji koristi TypeScript sa Vueom, ali znači će i nama, zato što naravno znate i svi da dok koristite VS Code, TypeScript definicije ili neki drugi editor, šta god, TypeScript definicije praktično vaš editor omogućava vam da prosto imate bolji autocomplete na osnovu toga. I naravno, bit će tu nekih boljih performansi. Mislim da po nekim benchmarking testovima već ima tamo predstavljeno da bila su očekivanja veća, ali naravno nisu to uopšte zanemarljive brojke, posebno da kažemo na tim nekim kompleksnim aplikacijama, i mislim da samim tim što će bundle size biti smanjen drastično, posebno ukoliko se opredelite negde na početku sam pominjao za flag da ćete moći tokom kompiliranja da isključite Options API u potpunosti i da koristite samo Composition API, samim tim će sam bundle size biti manji, a samim tim i brže učitavanje vaših aplikacija, tako da i to nije loša stvar. Naravno, postoje neki nedostaci. Pokazao sam vam bio negde na primjeru što se tiče reaktivnosti podataka da onako, ova dva koncepta nekako će biti verovatno ljudima koji tek kreću s Composition API-em, bit će onako zbunjujuće na početku kada koristiti jedan, kada koristiti drugi, ali mislim da vremenom će se ljudi navići, i ono što definitivno mislim da bolju reaktivnost omogućuje nova Vue 3. Generalno, tu praktično ne znam da li se sećate prilikom pisanja vaših aplikacija, ukoliko dinamički u nekom objektu koji je reaktivan nakačite neki atribut dodatno, taj atribut samim tim nije reaktivan. To sada nećete morati da koristite ako se sećate onog Vue set ili ne znam ja, Vue remove. Prosto morali ste eksplicitno da pozivate nad tim objektom i da kažete hoću da dodam ovaj atribut. Sada to nije slučaj, sada možete prosto assignovati na taj reaktivni, da kažemo, ako ste definisali neki reactive objekat, možete njemu assignovati neki atribut i to će sam Vue odraditi. Kriva učenja, moguće da će ovo biti kompleksnije za ljudi koji tek ulaze u sve ovo, ali mislim da ljudi koji su tu u community već dugo da ovo definitivno je pravi pravac, ali s druge strane i ljudi koji su radili s Reactom i uopšte imaju iskustva na toj strani, definitivno ovo biće im lakše i brže će se uopšte uhodati sa Vueom. I naravno, ovo nije sve. Vue 3 donosi još toliko mnogo stvari. Mislim da proći ću samo kroz neke od njih. Imajte u vidu da neću naravno sve pomenuti feature koji će doći, ali evo, izdvojio sam par nekih, da kažemo, bitnih feature koji mislim da onako prilično su korisni i koji će onako doprineti lakšem korišćenju Vue framework. Jedan od njih je multiple root elements, to je nešto što nema ni React, mislim možete koristiti fragment da vrepujete to, što praktično Vue do sad nije imao, ali sada možete i u Vue praktično raditi više ovih div elemenata, vezati ovako i nećete više imati ovu grešku koju ispod prikazujemo, prosto da morate imati tačno jedan root element. Filteri kao koncept su izbačeni, mislim da je to bilo priče već dugo oko toga i mislim da svi koji su radili u Vue frameworku već znaju da praktično sa filtere ne treba koristiti ukoliko radite tako neke zahtevne stvari, tako da praktično computed propovi su tu ukoliko god
god imate tako neke kompleksnije filtriranje ili tako nešto, dok su filtri više tu bili čisto za prefiksovanje, sufiksovanje nekih stringova. Međutim, sada čisto, pošto je to jedan, da kažemo, koncept koji je onako možda čak i izbunjujući dodatni koncept, oni su odlučili da ga izbace, tako da možete direktno koristiti ili Computed Prop ili pozvati metodu. Ono što Vue do sada nije imao, a to su Vue Portals, postojali su pluginovi koji su ovo naravno radili, Vue Portal, ja mislim da se baš zove taj najpoznatiji plugin, i ovo je prilično čest i koristan koncept ukoliko pravite tako neke, ukoliko hoćete da radite s modalima, tooltipovima, sa tako nekim komponentama koje treba injektovati negde u domu na neko specifično mesto van same, da kažemo, aplikacije, da ne bi slučajno imali problema sa praktično preklapanjem. I onda praktično se javilo, da kažemo, ova potreba, tako da smo dobili sa Vue 3 ovaj koncept već out of the box, tako da imamo mogućnost da koristimo ovu portal komponentu i kao što možete vidjeti, upotreba je prilično jednostavna, prosto komponentu koju hoćete da injektujete na neko mesto, samo vrepujete sa ovom portal komponentom i to je to. Prosto vidite sami da target je predstavlja samo ID vašeg elementa. Što se tiče nekih drugih stvari, eto, izdvojio sam i ovaj Multiple vModels. Tu, kao što možete vidjeti, do sada nismo imali, mislim, ja sad lično, eto, iskreno nisam imao potrebu do sada u svojim aplikacijama da radim sa više view modela, ali eto, vidim, na primjer, tu na nekim formama tako kompleksnijim možda postoji tako potreba da imenujete i da imate više view modela, jer jednostavno skraćujem vam, da kažemo, tu neku, pošto morali biste svaki put da emitujete evente i jednostavno to da čekate tamo i da prosto skraćuje, ajde da kažemo, pojednostavljuje pisanje vaših komponenti. I kao što možete vidjeti, ovako bi otprilike izgledala neka tako invite form komponenta koja bi praktično i dalje biste vi to definisali name i email kao propove, ali biste mogli na kraju krajeva da koristite ovaj event imenovan ovako update name, email i onda biste mogli prosto da koristite vModel. Što se tiče nekih drugih feature-a, eto, čisto da izdvojim da znate samo da bit će tu sigurno i suspense i mislim, prosto koncept koji React već ima, uvešće i Vue. Biće naravno tu još nekih stvari koje ja sad sigurno neću spomenuti. Što se tiče samog roadmapa, izlazak Vue očekujemo negde krajem ove druge polovine godine, četvrtine kvartala, drugog kvartala godine, ali pitanje je sada kako će se to odvijati. Vidimo i sad već da je jun mesec i još uvek nemamo nikakvih novosti što se tiče toga. To je bilo to, ljudi, što sam spremio danas, tako da naravno ukoliko imate nekih pitanja, slobodno pišite, ja ću probati na sva pitanja naravno sada da odgovorim. Nadam se da je ovo bilo ok. Vlado? Evo, tu sam, malo mi je trebalo. Ja, mislim, dok možda ljudi kucaju, ili samo da vidim da li neko maše niko. Imam ja jedno pitanje, sa obzirom da ne znamo baš da li će Vue 3 da izađe u skorim momentu. Da li već sada možemo da koristimo Composition API? Pa da, to sam ja mislim već pomenuo negde već u toku razgovora da praktično već ljudi to koriste i sam Vue Core Team to ne savetuje praktično da se koristi još uvek produkciono, ali ono što mi sad imamo, taj Composition API lib koji možemo uvesti u naše Vue 2 aplikacije i prosto koristiti te neke Composition API funkcionalnosti, igrati se sa time. Čak sam pomenuo da Vue Storefront produkciono to već gura tako sa svojom aplikacijom, Vue Storefront e-commerce rešenjem i mogu se tu prilično, mogu to i podeliti negde na kraju, ostavit ću taj link ka tome. Dobro je vidjeti, oni su došli do nekih baš onako finih koncepata, composable factory-a i tako tih nekih stvari, pošto javljaju se tu, da kažemo, neki problemi drugi koji prilikom uvlačenja composable funkcija u različite komponente, ukoliko
želite da ostavite, da konzumirate isto stanje, to jest iste reaktivne podatke i tako te neke stvari. Tako da mislim da možda je sada već trenutak kada može da se krene polako, da se uvodi na primjer u komponente Composition API i da negde se pripremamo za taj dolazak Vue 3, gde će biti lakše jednostavno kasnije sve to migrirati, jer prosto bukvalno ćemo samo brisati tako te importe i sve će to raditi out of the box, prosto nadamo se. Da, da li to znači da će i Vuex i router Vue paketi morati da se prilagode Composition API? Pa da, naravno, oni su već, mislim, praktično četvorka Vuex, Liba i Vue routera praktično su tu negde na domak i mislim da oni dovode, da kažemo, praktično doneće composable funkcije. Znači, u slučaju, ne znam, Vuex store imat ćete use store ili šta već, koji ćete moći u vašim komponentama da pozovete composable funkciju koja će vam dalje vratiti praktično sam store. I onda ćete moći na tim storom da radite kao što ste do sada praktično radili, da pozivate vaše akcije, dispečujete, da komitujete mutacije i da praktično igrati se sa tim black box, sa stanjem podataka. Sada imamo dva pitanja. Aha. Gde pobeći na godišnji kad krene migracija? Aha. Pa što dalje? U Crnu Goru po mogućstvu. Ako uspeš da se prošvrceš. Vidim da ovo snimate. Da li će snimak da biti dostupan negde? Dobro, da, snimamo. Biće valjda dostupan, tako? Da, u suštini čim taj snimak bude dostupan na Zoom serverima ću ja to izmontirati, okačiti na YouTube i onda svima vama poslati još jedan mail sa samim videom, sa prezentacijom koju će mi Nikola proslediti i također sa jednom kratkom anketom čisto da vidimo koliko ste vi zadovoljni sa samim webinarom, šta bismo mogli malo da improvujemo, da li imate sugestije kako ili možda čak ako neko od vas hoće da učestvuje na narednim našim meetupovima kao predavač, pored naših developera, dobrodošli ste. Tako da očekujte mail sutra. Inače, live coding je izostao, pošto je ovo bilo pripremljeno za neki drugi povod, ali nadam se da će biti prilike možda tako nešto da probamo i live coding. Da li će postojati neki koncept u novom API-u koji će služiti kao store, zameniti Vuex, kao na primjer React pokušava sa hookovima i kontekst. Znači, već sam pomenuo da što se tiče Vuexa, koristit ćemo i dalje Vuex, neće biti potrebe za tim, zato što će sam Vuex ekspozovati composable funkciju koju ćete koristiti na isti način, ne znam, neko ko je radio u React svetu sa Zustandom ili nekim sličnim konceptima koji praktično vrepuju Redux state management sa praktično tim nekim hookom i olakšavaju način korišćenja. Isto tako ćemo moći u Vuexu, prosto dobit ćemo naš store i koristit ćemo store na isti način kao što smo do sada. Prosto moćete da kažete, ne znam, store jednako, ne znam, use store i šta već i vi ćete dobiti praktično sa tom use store metodom taj store. I to je to, prosto nema tu nikakve filozofije. Biće prilično jednostavno. Kao što ste i do sada koristili, samo što vam je bio već na kontekstu vaše komponente, pa ste radili $store ili šta već. A pre svega, možeš li ukratko da objasniš kako radiš transformaciju u Vue app u kombinaciji sa Symfonijem? Zanimljivo pitanje. Transformaciju Vue app u kombinaciji, samo morao bih da dobijem pojašnjenje samo na šta se konkretno misli. Pošto ne znam kako je kombinaciji sa Symfonijem. Ne znam da li je moguće da... Aha, Translate. Da. Zanimljivo, da. Ja sam do sada imao prilike, inače, da, ovo je već zanimljivo, da, na jednom od projekata da istražujem vezano za centralizaciju translacija. Što se tiče, i to je jedan onako od čestih problema koji se dešava posebno u tim, da kažemo, većim aplikacijama,
gde da kažemo imamo neke delove aplikacije koje su praktično serverski renderovane, znači prosto stranice koje su, lupam sada, ukoliko je, ne znam ja, Symfony, da li koristi nešto u kombinaciji ne znam, poput Laravelovog Blade-a ili Twig ili šta već, nebitno od samih template engine-a, i prosto imate tako da je neki sadržaj tako vraćen, i imate sa druge strane, da kažemo, front-end aplikaciju koja je sasvim nezavisna od svega toga, prosto recimo da je to admin deo, a ovo je neki, da kažemo, front deo kojim klijenti pristupaju, i prosto tu možemo, na primjer, iskoristiti koncepte translacije, storovati praktično na backu. Ja sam konkretno radio, na primjer, za Django i Python, na primjer, pošto Django i Python malo drugačije handlaju, da kažemo, translacije, ali u principu to su sve slični koncepti gde prosto morao sam da radim neko, da kažemo, transformacije nekih tih translacionih fajlova u određene JSON fajlove i da ih onda serviram i onda da radim neki lazy load tih translacija ili tako neko handlanje, gde praktično nije to idealan način, ali jednostavno to je jedini pravi način da vi praktično translacije koje su ovako za, da kažemo, vezane prosto za backend, da prosto servirate, da kažemo, i vaše front-end aplikacije. Ja sam probao da kombinujem s Poeditom, ali su pluginovi stari i ne drže. Ja sam inače koristio, samo eto čisto da to dodam, postoje, sad ne mogu tačno se setim, mislim, ne mogu tačno se setim biblioteke, postoji inače Webpack, prvo ima svoj neki u kombinaciji plugin koji radi bukvalno tu transformaciju gde možete praktično prilikom builda vaše aplikacije izgenerisati dinamički te JSON fajlove koje biste kasnije praktično inkorporirali u vašu aplikaciju. Nadam se da je to bilo dovoljno, ali svakako mogu videti negde kasnije da pružim malo detaljniji odgovor, pošto sad stvarno ne mogu da se setim tačno naziva paketa. Davno je bilo, pre godinu dana sam isto tako nešto radio. Ovo sam odgovorio, da. Da li je moguće kombinovati composition i options API u jednoj komponenti? Da, naravno, moguće je kombinovati, ali teško. Nije moguće kombinovati, ne znam zašto sam krenuo da odgovoram, da, moguće. Ili ćete koristiti u datoj komponenti Composition API ili Options API. Znači, kao što smo pričali, to su dva totalno različite koncepta. Vi možete u vašoj aplikaciji koristiti oba koncepta i ono što je dobra stvar, i možete krenuti već da prepisujete određene komponente u Composition API ukoliko želite totalno da pređete na Composition API, ali ne možete kombinovati jedno i drugo. Znači, to su totalno dva različita koncepta gde videli ste primer jedne komponente Composition API koja praktično ima taj, da kažemo, funkciju ulaznu setup. Znači, kao što kad pišete neki Java program ili šta već, pa imate taj jedan ulaznu funkciju koja je main ili šta već, isto tako i ta, da kažemo, Composition API komponenta ima tako setup tu funkciju koja generalno se poziva prilikom inicijalizacije same komponente i to je to. Prosto ne možete kombinovati jedno i drugo. Nuxt.js ili Vue 3 imali promena? Sad što se tiče Vue 3 i Nuxt.js-a, dva sasvim različita koncepta. Znači, Nuxt.js je, kao što znate sami, server-side rendering Vue aplikacija praktično, i to radi sasvim, mislim, članovi Nuxt.js tima, braća Čopin, ja mislim Sebastian i Alex su također članovi Vue Core tima, ali mislim oni na tom projektu rade nezavisno i mislim svakako mislim da još uvek nema naznaka kod njih, mislim da oni će čekati verovatno Vue 3 da izađe produkcijona stabilna verzija i da će onda biti verovatno promene naravno i u Nuxtu, pošto ćete moći sigurno i u Nuxtu da koristite Composition API. Što se tiče pluginova, pa mislim Composition API plugin možete koristiti u vašoj Nuxt aplikaciji. Ono što sam pominjao inače za Vue Storefront, dobra je stvar da je Vue Storefront inače Nuxt.js, samo da znate. Tako da, eto, na primjer, već možete koristiti Composition API u Nuxt aplikacijama i mislim da je dobar primjer taj vaš Vue Storefront gde možete vidjeti dosta tako nekih korisnih koncepata koji oni tu koriste što se tiče Composition API. Bila su zanimljiva pitanja, svakako. Jel da?
Da. Posebno ovo me iznenadilo sa translacijama, da. Sad sam stao, znaš, razmišljam sad translacije, nisam, tipa, sigurno jedno, ne znam, to je pre godinu dana, možda sam ja to nešto čačkao oko toga, tako da, prošlo je dosta vremena. Pitanje? Da, pa pomenuo sam nešto kratko sa performansama, da, dobijamo performanse, mislim, sa Vue 3, sad ne mogu da tvrdim da je to zasluga Composition API-a, više promene načina na koje funkcioniše reaktivnost u samom Vue frameworku, na koje je rađeno isto tako i koje će doći sa Vue 3. Ali definitivno što se tiče performansi bit će bolje zato što samim tim pomenuo sam da ćete imati prilikom builda vaše frontend aplikacije, imat ćete flag kojim ćete moći da uključite praktično samo Composition API i da prosto izbacite iz Vue frameworka sve ono što se tiče Options API-a i samim tim smanjite vaš build. A i generalno videli ste da je kod dosta kraći i da samim tim će bundle koji budete servirali praktično biti manji i naravno bit će performanse bolje. Još uključite neko keširanje, nešto na serveru i bit će dosta onako bolje. Dobro ljudi, ako ima još nekog pitanja, slobodno pišite. Ja bih hteo da vam se zahvalim što ste došli na naš prvi webinar, na ovo veliko otvaranje novog formata. Kao što sam rekao, sutra vama šaljem i snimak samog ovog webinara i prezentaciju. Što god Nikola bude hteo da doda, ubacit ćemo i to, kao i kratku anketu. Naravno, u svim narednim događajima prvo izveštamo na našoj Meetup grupi. Za nju sam već poslao link u jednim od ovih odgovora, ali ću ga samo prekopirati još jednom za chat. Tako da tu ćete uvek imati najrelevantnije informacije vezano za sve naše meetupe. Ako vas zanima čime se bavimo, to nismo ni napomenuli na početku. Moj propust. Mi smo novosadska outsource firma. I za sebe imamo jako puno, veoma različitih projekata od iGaming industrije do IoT. Imamo takođe naš project management tool, Vivify Scrum. Imamo našu i offline akademiju gde naši developeri predaju i početne i napredne kurseve programiranja. Takođe ćemo uskoro launchovati i online akademiju kako bi se prilagodili ovakvoj situaciji. Ako vas zanima bilo šta oko svih ovih naših projekata, možete da se informišete na našem sajtu. Takođe, ako vas zanima posao ili praksa kod nas, sve možete da nađete na našem sajtu. Imamo pitanje. Pozdrav od polaznika kursa Offline Akademije. Eto, vidite, ne lažemo. Kada kreću prakse, na našoj karijer stranici možete da vidite sve otvorene pozicije i za posao i za praksu. Najbolje da nam pišete jednostavno na bilo koji od mailova, može moj, može HR, office@vivify ideas, socijalne mreže, bilo gde. U ovom momentu, nažalost, ne mogu da dam neke tačne informacije. Ništa, to bi bilo to, a? Ja pretpostavljam da. Hvala vam ljudi na prisustvu, još jednom na učešću na ovom webinaru i nadam se da će biti prilike ponovo da se družimo. Nekom boljom prilikom i možda u firmi. Hvala vam ljudi. Nadam se da ćemo se uskoro videti u bilo kom formatu. To je bilo to. Gasimo, jel gasimo? Sad stvarno. Sad stvarno. Doviđenja. Ćao.